iz Gradiške u Bosni i Hercegovini dolazi 25-godišnja Nataša Vukajinović. Prvi put je na ovoj sceni. Inače, žena radi, devojka radi. Ovde je njena drugarica, koja isto ima frku kao i ona. Ne znam se ko ima veću. Kukavica, ne samo da ne bude kukavica. Da slobodno peva. Zagrli me i pođi putem kuda idu kukavice. Pratit će te moje oči lutalice. Žensko srce nežno poput lastavice. Što od bola ugine. Zagrli me, samo jedno čovek budi, ne laži me. Ako odeš nikad više ne traži me. Samo napred, ne muči se, ne gledaj me. Ja odavno slutim sve. Kukavica, nisam znala da si takva. Kukavica, sa mnom spavaš, druga ti je nesanica. Bojiš se da priznaš to. Dobro, imamo najavi neke panike koje su se pojavili, ali ostaje da se nada da će biti bolja u drugoj pesmi. Zbog tebe, zbog tebe. Malo je pokrenulo žiri koji pokušava da za stolom napravi neku atmosferu. A ti ćeš od ljuljena da padneš u nesvest. Zbog tebe, zbog tebe. Pevaju, igraju za stolom i daju panike. To je nevjerovatno. Mislim, kontraproduktivno je. To je kao brzi ritam, a tužna pesma. Ili obrnuto već, kako se to kaže. Čista elegija. Može će biti neki dan, ko zna. Dosmi, prolazi srećane, dolazi tugane, prestaje. Sistemoša, a nema ni jednog glasa. Tu sam još nema. Koji korak da, da mogu da kažem ovoj devojci, dobro nam došla. Hvala lijepo. Da te predstavim, ajde idemo obrnutim redom. Nataša Vukajlović, Gradiška, Bosna i Hercegovina, ima 25 godina. I što se Nataše tiče, nemam ništa lepo, ali nemam ni ono negativno. Tako da nekako ostalo neutralno. Žiri će ti pojasniti situaciju, a i lepo su raspoloženi zbog ovog prazničnog izdanja, tako da primetila si ti da su i zaigrali. Tako da jesi im neku pažnju svakako privukla. Da, samo da kažemo da je bilo pet panika,
moglo je da se stisne. Ali novo pravilo. Ali Sneža povukla, kaže, Sale. Na nova godina je. Ajde, nema veze, peva falš. Nije tačno, nagovorio me Sale da povučem i povukla sam panik. Nije lepo lagati kada su blagdani. Novo pravilo. Obe pesme si, dušo, pogrešila prvo tonalitet. I mislim da te to koštalo, definitivno. Mnogo je nisko, falš je bilo i to je po meni bilo, za, po mom mišljenju, za panik. Ali evo, Saša me nagovorio, ja sam ga poslušala i nisi dobila panik. Dobro, ljudi. Nova godina! 2. januar, nova godina. Pesma Nade Topčagić. Jeste, falš malo bilo, sve to u redu. Možda, možda i za panik. Evo, ali... A što, ali publika se zabavila isto sve. No, i onom kandidatu ja sam i gledalci vole ovu pesmu. Ajde do kraja da im ispratimo. Tako je. Kaži, ali pogledajte vi kako je ona zgodna. Jeste. Kako je telo, kao izvaja. Pa od srca. Haljina božanstvena, dužina, sve si ubola večer. Ma ja sam sigurna da bi ona bolje i pevala, samo da malo su te intonacije gore. Ama da ima mentora, on bi je za drugi krug spremio. Pa uzmi je sa ove ti mentoriši. Ne mogu ja da uzem, ja nisam u kombinaciji vas osmoro. Ako od vas osmoro neće niko, pa onda, ajde uzmi ti, a ne, pa mi nećemo. Pa ne radi se o to. Ja bi je uzeo, pa vidi kakva je riba. Preslatka. Ali ne možeš. Pogledaj. Ali žao mi je zaista, Nataša Vukajlović iz Gradiške. Eto, to je to. Ali u svakom slučaju, vidi. 25 godina. Zabavila si sve, da znaš. Ajde. Srećno. Žao mi je ispadaš. Ćao, sretno. I ti si živala na sceni. Slobodno si za sada i evo, već možeš da kažeš narednom kandidatu da izađe, čekamo ga. Verujemo da će i on uneti makar nešto pozitivno u ovim, što bi Marija rekla, blagdanima.